Ćao svima i dobrodošli u moj novi video. Danas je sa mnom moj David. I konačno ćemo, da. I konačno ćemo da snimimo video neki saveta o vezama i o prijateljstvu. Eto. Eto. Snimat ćemo video da vas savjetujemo. Nemojte shvatiti ni jedan odgovor ozbiljno. I nemojte se ugledati na nas. Uglavnom, ja kada sam rekla da mi postavite pitanja, mislila sam da postavite uopšteno, a ovdje ima pitanja vezanih lično za nas. Tako da, ali u suštini odgovorit ćemo na sve, pa ajde. Hoćemo da krenemo. Kreni, čitaj pitanje. Ajde. Ko će prvi odgovore? Pa ti se govoriš. Hana 7477 pita se koliko godina ste imali prvog dečka, curu? Dečka nisam imao, a curu, šta znam, sa 14 godina da kažemo da je bila neka cura, nešto onako. Mislim, bilo je nešto i pre toga, to su moji onako mene uvijek gurali s nekim devojčicama pa sam imao te neke cure, ali eto, s 14 godina, 8. razred da sam bio nekoj vezici, nešto. Pa moja prva veza je bila sa 12 godina. Da, bila sam u vezi sa jednim Milanom. Četak mjesec, 12. S kim si bila vezi? To je neki odgovor, ono. Dobro, hoćemo na sljedeće pitanje. Milica Živković pita sa koliko godina ste imali prvi poljubac? Nesta. Pa pre mene si imao sigurno. Pa pre tebe sam imao sigurno, ali sad ne znam, ne znam. Pa lupi. Kakav poljubac. Pa... Imam jednu sliku kad sam oko malešni, imam jedno 2 godine možda. I na toj slici se onako imam poljubac s jednom devojčicom tu iz kraja. Tako da, nek se to... Koliko godina tu? 2 godine. Da se računa to. 10 godina na prednji odmah. Da, ne znam kad je bio neki kao... Bilo je i u osnovnoj školi poljubaca i bilo je, ne znam, uvek sam nekako se tu kretao među neke devojčicama da se nešto ljubim i tako da. Šmeke. Tako da, eto. Ali eto, nemam pojma, stvarno ne znam kad mi je bio neki konkretan poljubac da je nešto imao više. Dobra, ajde sad, moj prvi poljubac je ujedno bio sa tim prvim dečkom, ako se to tako može nazvati, znači imala sam 12 godina. Pre toga se nisam ljubila. Dobro, ajmo na sljedeće pitanje. Brana Novaković pita kada ste osjetili da je on taj, ona ta, prvi poljubac, sa koliko godina je okej imati dečka, devojku? Ajde, dajte. Na koga se to odnosi? Pa verovatno za nas. Ili uopšteno, kako osjetiš to? Kako osjetiš? Da, evo daj konkretan primjer za nas. Pa nemam pojma, nema tu neko pravilo da bi osjetio, ne znam kako sad, na osnovu nečeg. Uglavnom se vežem za neku sitnicu koja ne mora da bude bitna i to je neki detalj, neka rečenica, neki moment, neki deo tela, ne znam, zavisi. Kod nje sam se konkretno vezao na to što je ona fashion blogerka, to je bilo prvo moje vezivanje za nju, kao šta fashion blogeri misle. Pošto ja sam nekako daleko bio od tog sveta, u svojoj mladosti nisam imao dodirnih tačaka sa tim nekim moderima, fashion blogerima i tako dalje, pa mi je to bilo interesantno, ali vezao sam se na moru za nju kad smo eto malo dublje ušli u neke teme vezane za naše živote. Zato što smo tu bili ono 12 dana koliko. Pa da, imali smo prilike za 12 dana da se upoznamo, super, i tu su se izdešavale neke stvari, i dobre i loše, i bilo je tu uz mene sve vreme što je meni onako dalo neko... Lepo sećanje na te dane i eto, to je nešto što me vezalo za njima, kažem da, ona je ta, mogu da budu s njom kraj života, makar za sad tako mislim. Ajde, sad ti reci. Pa, ne znam, to se jednostavno osjeti vremenom, mada kod mene je to malo drugačije, jer mi kad smo se upoznali to je bilo nekako na bum i... Ceo život mi se okrenuo tada kad sam njega upoznala i nekako nismo se razdvajali, sve što smo radili, radili smo zajedno, postali smo najbolji drugari i ono... Eto, prvo si postane najbolji drugar. Da, to je mnogo bitno, da imate poverenje, dobro to sad pričamo uopšteno, ali nekako povezali smo se, ostvarili smo brzo tu neku konekciju, a to na moru to je samo još više, kako da kažem,
svašta se tu desi. Da se spojimo. Svašta se dešava. I ovo pitanje sa koliko godina je okej imati dečka, devojku, pa moj savjet je da ne žurite. Moj. I da jednostavno to se osjeti, ne mogu ja da vam kažem, ja imam i dečka ili imam i devojku sa 15 godina, a ti si se zaljubila u nekog sa 12 ili ne znam. Naši stari kažu zabavljati se umjesto veze, koje je danas nekako više u modi da reći. Zabavljati se, to je ono što treba, da kažemo, mislim, forsirati od trenutka kad se ta neki osjećaj prema tome, da kažemo, rodi u vama. Da li je to s 12, 13, 14, 15, 9, 8, to je sve neka zabava. A sad neke veze i to, pravo da vam kažem, ja smatram da nema potrebe žuriti za tim, jer treba probati. Videti, proći, upoznati, zapravo upoznati sebe, pa tek onda kad se razgledate kao neke ličnosti možete da nađete nekog dečka ili neku devojku koja je malo tu na duže stase. Ali za zabavu to nema nikakve granice. Dobro, sve su to neke klinačke veze. Pa da, ali zašto bi tu kao postojalo, ne znam šta, možete vi sa 4 godine da imate neku simpatiju, pa sad vi nešto da se tu igrate, jurite i da izlazite svaki dan napolje zajedno i da ne znam svašta, znači to su sve neke zabave, neko druženje, to je sve neka veza, ne znam. Znači da nema granice ni rano. Granice ne postoje, ne. Da. Idemo dalje. Ruža Rupić, kraljica, pita kako ste se upoznali? Ja sam inicijator, našao sam je na fejsu od moje drugarice i onda sam zvao tu drugaricu i rekao, ha, hoću da upoznam ovu devojku. Tako smo se upoznali. Anči, naša zajednička drugarica, nas je upoznala, on je video moje slike kod nje i eto, htio je da me upozna. Pozdrav za Anu. Ćao, Ana. Onda Todorović.tt pita kada ste ostvarili potpuno poverenje jednog drugoga? Pa vrlo brzo, pod početka veze. To je taj neki period leta, možda malo posle. Posle neke pauzice koje se tu nešto desila. Nešto se iskomplikovalo u mojoj glavi, pa kojeg sam se ja presabrao. Baš je to. Znači, kad sam bio siguran u sebe, nekako je lakše bilo da budem siguran i u nju. I to je to, neko totalno poverenje. Ja vidim s moje strane, ne znam što ti možda kažeš. Pa, u suštini, ja sam od početka imala poverenje u njega do te pauze. Ali... Nisam bio loš. To je samo bio tip. Da. Ali, bez obzira na to, mislim, nismo bili zajedno dve nedelje možda. Tako nešto. I onda posle toga, kao da se samo nastavilo, kao i da nismo bili razdvojeni, eto, 10 dana, na primer, nebitno. Ono, od početka, samo se gradilo, ono. Možda baš iz tog razloga što sam ga gledala kao svog najboljeg prijatelja i sad kada mi se nešto desi, prvo pozovem njega ili mamu, to jest mamu pa njega. Ne zovem više najbolju drugaricu, jer ono, on je tu za sve. Ja sam najbolja drugarica. Da. Ajmo dalje. Ajde. Comi V pita kada misliš da je vrijeme za pravi poljubac, odnosno? Pravi. Prvi, dobro. To smo rekli. Najlepša i najbolja pita, je li imate zajedničke prijatelje, je li poznajete Emiliju Milojević i njenog Miloša? Ja moram da kažem da su... kako se zove? Da. Moram da kažem da su ova pitanja postavljena pre 6 nedelja. Ja nisam mogla da uhvatim Davida da snimim ovaj video zato što puno radim. I nekako, i kada se vidimo i kada imamo vremena, ono, hoćemo da budemo zajedno, ali on radi svoje, ja radim svoje, onda nikako nismo mogli da se uklopimo, tako da ja se izvinjavam što tek sad snimamo ovo, ali dobro, bolje ikad nego nikad. Da, dobro. Uglavnom, koliko znam, Emo i Miloš više nisu zajedno, ali poznajemo i njega i nju. Ja sam radio Miloša prvi spot. Tad kad je znam, ja mu sam upoznan skoro, preko Nine. Šta je bilo pitanje? Da li imamo zajedničke prijatelje? Da li mi imamo zajedničke? Imamo. Pa imamo, eto, prva Ana. Da, to su ljudi uglavnom u većini koji su, eto, tako, dok smo mi bili u vezi, pošli uz nas. Nemamo neke prijatelje, imamo samo Anu, eto, koja nam je bila tu prijatelj pre nego što su upoznani. Ostali svi su došli. Svi su naši, ne delimo ih na njegove i na moje, nego... Dobro, da. Tako da,
Mada, uglavnom više se družimo sa njegovim društvom, zato što su to dečaci i onda oni imaju svoje devojke, pa onda svako pojede svoje devojke, onda tako izađemo, onda to je malo slatko i... A njene drugarice što nemaju dečke, šta? Pa imaju, ali... Pa imaju, ono, stas. Dobro, vidjeli smo se i sa Ninom i sa Davorom. Pa vidjeli smo se, znači, svašta. Viđamo se sa svima, u suštini. Kako stignemo i kako. Da. Ali hoću da kažem, samo više se viđamo sa tvojima, zato što, ono, ja sam više sa tobom i onda svako od njih povede. Pa da. Devojčice. Dobro, a rekla sam za Emu i za Miloša, znamo ih, ja sam Miloša upoznala možda kada sam se drugi, treći put videla sa Emom. Anica 190 pita da li bi oprostili prevaru. I pričali smo o tome skoro. Da, mislim da smo. Verovatno s dobrim argumentima i... Sve može. Zavisi u koji trenutak, koje raspoloženje. Nekako taj odgovor na to ne može... da saznaš da te neko prevario je više afekat koji se desi u trenutku u zavisnosti od raspoloženja. A sad, posle toga, nisam imao neku situaciju u životu da se s njom susretnem tako, mislim, ne sa strane Nine. Tako da baš ne znam kako bih odreagovao u tom trenutku. Ne znam, ja mislim da nemamo dovoljno vremena da prevarimo jedno drugog što su stalo zajedno. A nema ni potrebe, tako da. Da, naravno nema, šalim se. Ali, ne znam, kada bi se desilo, to jest ako se desi, kada se desi, tad ćemo razmišljati o tome. Ali ja mislim da je ljudski praštati, tako da ako vam se to desi, ono, oprostite, jer... Neko će oprostiti malo. Dobro. I Anica ima još jedno pitanje, koliko ste ljubomorni? To opet zavisi od trenutka. Ajde, Davide, priznaj sad. Da priznam sad. Pa ne, pa imam momente da budem ljubomoran. Nisi ljubomoran, nikad nisam nešto ljubomoran. Sve što on to ne pokazuje. Da, pa ne, pa ja pokazujem sve što osjećam, nego nemam tu neku dozu ljubomore kao da ja sam nešto nju smaran ili da mene neko... mnogo remeti, nego jednostavno ponekad me nešto više zanima. Čisto bi volao da znam nešto malo više nego što znam i onda to ona to smatra ljubomorisanjem, da kad je pitan za nešto, nekoga ili nešto, ne znam, uglavnom... Da ja malo to preuveličam možda, ali dobro, to... Nije, nemamo neku ljubomor oko da se nešto remeti. Zato što je imamo puno razumevanja i kao što... Ima mnogo gorih slučajeva od nas, tako da... Mislim, meni čak i imponuje kada je on sa nekim drugim devojkama, mada to kada je on sa njima, on je s njima zato što radi sa njima, nije zato što bi sad on izašao sa njima. Ali... Ja ne pravim tu neki problem, zavisi opet i ko je u pitanju i šta i koliko se to šta... Mislim, nemamo za sad taj neki problem da budemo ljubomorni. Ali u suštini ja ne verujem u muško-ženska prijateljstva, ali dok je to u nekim granicama, to je okej. Ne bi mi bilo okej da ima drugaricu s kojom se viđa sad svaki dan ili... Zato što onda bi ona zamenila mene, a to ne može. Tako da... Slađa Peris pita koliko dugo ste zajedno. Koliko dugo smo zajedno? Pa, pre neki dan bi bilo 10 meseci. Toliko dugo smo zajedno. Mada čini se da je mnogo duže od toga. Pa da. Ona ima još jedno pitanje, da li ste... ste nekad posvađali da niste pričali po 50 dana. Eto, baš mi pomenuli malo pre da jesmo. Da. Posvađali smo se na dve nedelje, nismo pričali. Mislim, nismo pričali. Nismo se posvađali. Bili smo u kontaktu i tada nešto, ja sam to insistirao da ostanemo u kontaktu. Nije bila hladna. Da, ona je bila ono klasično žensko inaćenje. Ja jednostavno nemam taj inat u sebi i onda, naravno da sam i dalje ostao u kontaktu sa njom, naravno nismo... se čuli svaki dan, ali kad god je nešto, eto... Kad god je našao način, on se javio, to je... Pa naravno, mislim i sad traži način da se javio. Traži razloge da se javio, tako da to je dobro. Slađi ima još par pitanja, da li... Slađo. Da li David zasmeta što imaš muške prijatelje, šta on misli o tome? I da li tebi smeta što David ima prijateljice, šta ti misliš o tome? Nema muške prijatelje. Pa ono, ja imam ono svega... par drugara, ali... Ne smetam mi, zašto bi mi smetalo, pa imam više drugarica nego ona drugara, tako da... Imam više drugarica nego ona drugarica, tako da... Ono, više njoj treba da smeta. Ne, šalim, što bi mi smetalo, ne verujem da smeta i njoj, šta bi mi smetalo. Ne, ali ne smeta. Malo pre smo pomenuli to. Mislim, nemamo mi neko društvo sad s kojima se nešto kao... Ne, pojma, mnogo drugim... To su uglavnom drugarice i drugari moji, njegovi...
iz osnovne, srednje škole, evo mene juče kontaktirao drugi iz sedme gimnazije, da me pita nešto ovako poslovno i mislim da je to okej, to nije osoba s kojom se ja sad družim. Ja sam uzal sekiru i... Da, vidite. I slađe ima još jedno pitanje, kada mislite da je vreme za prvi poljubac, na to smo odgovorili. Tamara Tošić, 555. Šta najviše volite jedan na drugom, osobine i fizički? Fizički oči, to mi je nekako bilo najsimpatičnije od starta i pri tome sam ostao. Imam još nekih par detalja, ali to ne bi da pominjem koje mi se sviđaju. A ovako, ne znam, ta neka, baš me pitala i sam sinoć za to. Ja sam ga pripremila, u stvari, za ovaj video. Mislim, ja nisam čitala ova pitanja. Pa ne znam, najprej što mi je prijatelj, eto to. Što mogu da se oslonim na nju, što je tu uvek, što mogu da je kažem sve, što na meni kaže sve i eto što imamo jedan onako lep odnos i otvoren odnos, onako da možemo baš da se pokažemo kakvi jesmo jedan prema drugom. To je moj odgovor. Sad će da ispadne da ga kopiram, ali pa ne, u suštini moj odgovor je isti kao njegov, znači eto, fizički samo oči, zato što mislim da je najbitnije za tu neku konekciju koju ostavite na tom prvom dejtu, ako tako mogu da kažem. Jer mi kad smo se videli prvi put, to je bilo kao... To je bilo oči u oči. Jurili smo jedno drugom pogled, tako da. Šta sam još htjela da kažem? Da, pa taj odnos koji imamo je stvarno poseban. I do sad nisam doživjela da sam nekim dečkom, tako nešto. Čak nisam drugarica, priznam. Da, čak nisam drugarica. Kada misliš da je pravo vrijeme za intiman odnos s dečkom, s koliko godina, pita Đukanović 990. Ja da odgovorim. Pa tebe pita. Pitala je i tebi ne. Uglavnom, ja mislim da to pravo vrijeme ne postoji, to je onda kada ti osjetiš. Mislim, to može da bude sa 16, može da bude sa 20 i nema pravila, ono. Samo nemojte da žurite, to je moj savjet. Ti sa 16 ili sa 20? E, pa sad neću da kažem. to je ono, moja stvar. U suštini, nisam ni sa 16, ni sa 20. Šta sam htjela da kažem? Da. Nemojte da žurite, to se osjeti i nemojte da brzete sa tim. Mislim, sad ako imate dečke i ako samo hoćete da uradite, to nemojte tako zato što to nije dobro. I bitno je da osjetite potrebu da date nekom nešto najvrednije. Ne, samo gledajte to kao neku stvar koja uzvrće vama, jer ako imate veći osjećaj prema nekome u tom trenutku, veću privlačnost prema tom nekom osobom, bit će jači efekat. A taj prvi efekat je uvek onaj koji je, kažemo, najjači, jer se nešto prvi put dešava, tako da ono, birajte. Ne kažem, s kim bi to bilo, zato što, eto, čisto da bi... To ćete pamtiti do kraja života. Da bi pamtili to lepo, da ne bi to bilo neki, samo neminovni događaj koji se to desio. Nebitno, znači mora... Zato što je bitno. Mislim, ne mora, ali meni je to nekako jedna lepa uspomena u životu i treba da bude sa nekom osobom koja vam tad odgovara u tom trenutku ili koja ćete moći se pamtiti bez da se kajete. I imamo još jedno pitanje od Tijane Ivković. Pita postoje li muško-ženska prijateljstva, kako ste znali da je baš on pravi dečko za tebe. To je verovatno za mene. Da. Ja sam rekla da mislim da muško-ženska prijateljstva ne postoje. Da vidim. Pa ja imam prijateljice, mislim, kažem, ženskom rodu. Imam drugare koji imaju neke drugarice, pa su i one drugarice u tom smislu, znači opet se družimo, znači prijateljice, ne znam u kom smislu sada, da li to kao znači da se ja viđam sa nekim svaki dan ili kako, mislim, to je pitanje, to mi nije jasno, ali da, imam, sarađujem sa ženama, družim se sa ženama, ne znam, ono, postoji, nemam neku devojku s kojom sam kao prijatelj, kao da se nešto sad svako jutro pijemo kafe ili
Jednostavno, to, i opet mislim da može da bude, mislim, sve je moguće, ono, otko znam sad. Verujem da se svuda tu da neka hemija negde stvori, ali to je sve do karaktera i vaše snage da izdržite to ili već, zavisi šta vam je u cilju, ne, ništa drugo. Znači, to ako ste se vi zalepili za prijateljicu, to znači da stvarno trebate da napravite neki dalji korak u tom prijateljstvu, a ako niste, onda ste prijatelji, to je to. Da. Pa dobro, ja sam rekla da ne verujem zato što smatram da bi uvek tu neko nekoga i ne znam... Pa to je prijateljstvo, mislim, ko tu, pa jeste, ko, ko ali... tu koga, mislim... Ne znam, mislim, ja mogu da se družim, ja mogu da se družim sa drugarima koji su njegovi drugari jer njih ću uvek gledati nekako, mislim, uvek će postati neka distanca. Sad ja imam muške prijatelje, ali ne visim sa njima svaki dan. Ja sam siguran u sebi i ja ne pravim problem kogod da je pitanje muško-žensko. Mislim, zašto bi žena bila drugačija kao prijatelj od muškarca? Sad to, znači, to su već... Pa dobro. Jes da ima nagona prema ženi kao instinktivno i kao prirodno, ali... Mislim, ono ima nagona prema ženi na ulici, ono šta sad. Sad se ne smo da idemo u ulicu. Pa kad vidiš neku dobru ribu. Pa ne, pa naravno, pa sad što se ne bi, mislim, sad kao ja sad nemam pojma. Treba da se istripuje nešto kao jao, znaš, ona mi je dobra drugarica, jao, mislim, to je već druga stvar, to je već neki viši nivo i sad ne znam. Dobro, dosta. I dosta. Da odgovorim ja na ovo posljednje pitanje. Kako sam znala da je on pravi? Pa ja smatram da... Pa ono i ne znaš uvijek da sam ja pravi. To ne postoji, sad, prava ljubav, pravi dečko, postoji samo osoba koja ti odgovara. Pravi smo, i... pravi smo, 100% smo pravi. Da. Evo ne, prava, ja sam pravi i... I jednostavno, to se samo gradi, znači vremenom... To se samo pravi. ja bih da se zahvalim svima koji su postavili pitanje i da kažem da ostavite pitanja, to jest da ostavite temu na koju biste hteli da odgovaram u sljedećem videu Nixi savjeta. Hvala vam svima i nadam se da vam se ovaj video svidio. Ako jeste, obavezno lajkujte. I to bi bilo to. Mi se vidimo uskoro. Hvala Davidu što je odvojio vrijeme da snimi video sa mnom. I vidimo se. Ćao! Ćao!